Poštovani prijatelji, kako ovde u Crnoj Bari u okviru manifestacije Dani Miloša Milojevića u etnokompleksu Salaški bivak na Drini, na domak Crne Bare i Salaša Crnobarskog, dobar dan. Ovo je predstavljanje knjige u okviru manifestacije i to knjige, bolje reći slikovnice, što zapravo jeste pobuna, autora profesora doktora Zorana Miloševića. Ispred izdavača udruženja Miloš Milojević obratit ću se ja, Novica Krezić, i naša dugogodišnja prijateljica, saradnica i autorka, ilustratorka Tatjana Tanja Karabašević. Dobro večer. Evo, da počnemo odmah sa predstavljanjem. Ovde imamo jedan broj naših prijatelja i posetilaca manifestacije i za sve vas koji ćete nas gledati u odloženom formatu ovog digitalnog predstavljanja, govorimo o slikovnici Pobuna, kao što smo rekli, autora profesora dr. Zorana Miloševića, koji nažalost usled sprečenosti nije večeras sa nama, ali verujemo da ćemo, evo mi izdavač i autor, ovu slikovnicu na najbolji način predstaviti. Za nas, kao mlade izdavače, ali veoma respektabilne, izdati slikovnicu za decu je bilo veoma izazovno. A kako smo došli upravo na ideju za slikovnicu, najbolji odgovor bi dao sam profesor Zoran Milošević. Nažalost, on nije tu da odgovori na ta pitanja, ali ću pokušati da kažem da je profesor privatno istinski zaljubljenik kućnih ljubimaca. I prateći te pojave koje se dešavaju u društvu i odnos dece, kućnih ljubimaca, potom pandemije i svih okolnosti koje su dovele do neke otuđenosti, mene kao prijatelja i saradnika profesora Miloševića nije začudilo kada je došlo do ideje. Ali me je više začudio podatak, odnosno taj impuls koji se javio upravo na danima Miloša Milojevića prošle godine, kada je uspostavljena ova saradnja o kojoj će Tanja, nadam se, govoriti više, kada je došlo do ilustracije ideja profesora Miloševića i da se ovakav sadržaj predstavi deci. Ono što nas kao izdavača karakteriše, zašto smo mi izdavači, jeste korišćenje ruskih imena u ovoj slikovnici i da, kako profesor kaže, ni jedan izdavač u Srbiji, osim našeg udruženja, nije se odvažio da ovu slikovnicu izda i predstavi srpskom čitalačkom korpusu. Kada govorim srpskom, ova slikovnica je prevedena na više svetskih jezika, o kome će Tanja više reći, jer svakako ste radili jednim delom i na tome. Dakle, mi smo se odvažili ne samo zbog ruskih imena. Mi gajimo bratske odnose sa Rusijom, Belorusijom i svim slovenskim zemljama, ali najviše gajimo saradnju sa profesorom Miloševićem i želja je bila da radimo i sa mladima kroz projekte koje u kulturi realizujemo i u informisanju. To smo i pokazali u prethodnim godinama. Udruženje Miloš Milojević je započelo više informativnih portala. Najponosniji smo na informativni portal za mlade, koji možete posetiti na adresi www.klubomladine.com, koji objedinjuje mlade u digitalnom svetu na jedan specifičan način informisanja. Dakle, da pokažemo da sa mladima, evo, možemo raditi tako što ćemo im se približiti. Ove sadržaje upravo delimično realizuju mladi i pomažu ne samo u snimanju i plasiranju ovog sadržaja, već zapravo i u samoj manifestaciji, u jednom delu ishrane. Roštilj se ovde sada priprema da nakon ove promocije svi zajedno sa učesnicima i posetiocima večeramo. Dakle, mlade treba ovakvim sadržajima dovesti, a one savremene tehnologije koje odlače pažnju približiti na neki specifičan način. Dakle, moramo biti mi stariji, kreativniji i shvatiti da moramo biti u službi mladih, jer treba se zapitati kome ostavljamo budućnost. Profesor Milošević je to shvatio i upravo je to učinio sa ovom slikovnicom, koja evo stiže do mlađih čitalačkih naraštaja, a kada je u pitanju izdavač udruženja Miloš Milojević, ovo nije jedina publikacija koju smo izdali za decu i mlade, osvrnuću se i na publikaciju Cvrkutići Emilije Eme Čolak, koja je takođe izdata prošle godine, koju smo predstavljali sa autorkom u digitalnom formatu, imate emisiju na našem YouTube kanalu, i kada evo, kao mladi izdavači, kažemo da imamo dve publikacije za decu, ja verujem da je to jedan veliki uspeh.
žalimo na podatak. Želeli smo da ovo predivno dvorište etnoambijenta Salaških bivak napunimo mladima i nismo uspeli potpuno, ali smo uspeli delimično. Uvek deca priđu slikarima, slikarkama i neki potezi se kradu, gledaju, razmenjuju iskustva i naši slikari su bili raspoloženi da svakog zainteresovanog i prolaznika i posetioca evo, delimično i edukuju. Tako da moguće je sve spojiti i nespojivo, samo treba biti uporan i istrajan i motiv ove manifestacije ove godine je nestani. Ne da nestanemo, nego da nestajemo u ovim naporima i aktivnostima koje dajemo. Ja mislim da sam ispred izdavača, koliko sam mogao, rekao ono što je trebalo da se kaže od Boga. Treba reći da je na slikovnici Dajana Lazarević bila lektor, da smo ovu skromnu publikaciju na srpskom jeziku štampali u tiražu od 300 primeraka i da je ovo zavedeno, katalogizirano i da je evo dostupno putem internet prodavnice www.kupidar.com i verujem da će biti još doštampavanje jer interesovanje mladih veoma veliko. Profesor je uspeo da u okviru Ruskog doma sa mladima ovu publikaciju predstavi u Beogradu, o čemu smo evo bili obavešteni svedoci, nažalost nismo bili prisutni kao ni on kod nas, tako da eto, jedan jedan ako ćemo da računamo. Dakle, prirediti slikovnicu je jedan velik posao i želimo da čujemo sve ono kako je raditi na slikovnici za decu od Tatjane Tanje Karabašević, likovnog umetnika. Ja prvo moram da kažem, evo, atmosfera je radna, što se vidi po mojim rukama. A ove što se tiče slikovnice, mogu da kažem, ajde ovako, daj mi tu slikovnicu. Hoću. Da, imamo ih, Bogu hvala. Da idem redom. Znači, ja i gospodin Zoran Milošević smo se upoznali baš na likovnoj koloniji i drago mi je da je ovaj projekat počeo, to jest dogovor je počeo ovde. On je mene pitao da li ja to hoću, iako je on imao prethodno zamisao kako to treba da izgleda. Ja to nikad nisam radila i ja sam rekla pa da pokušam. On kaže pa što da ne, ajde da vidimo kako će to da izgleda, ako bude dobro mi ćemo to ostvariti, ako ne, teramo dalje. I onda je on meni poslao sve ono što je on zamislio, znači likovi koje sam ja osmislila kako će izgledati, on ih je već zamislio, bukvalno opisao mi je. Golub koji mora da izgleda tako, tako i tako, ja koji moram da izgledam tako, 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 kuce koje izgledaju tako, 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 bukvalno moj doprinos je to što sam ja recimo sva početna slova uradila tako da svako slovce izgleda kao minijatura i svako slovce ima kucu. Inače, i jedno slovce ima njegov bukvalno lik. On je recimo insistirao da to bude, da tu budu i moji petlovi što su na zadnjoj strani na korici. Onda ja sam odlučila da to bude srpsko selo sa jabukama, pošto se radi o jednoj krtici, onda sam ja tu dodala i kućice i pečurkice, leptire, sunce. On je rekao da to mora da bude sat, onda sam osmislila kako taj sat treba da izgleda, onda je rekao da treba da budu i likovi iz pravoslavlja, pa smo i to dodali, pa smo dodali sve životinje koje bi tu mogle da se nađu. Ja opet kažem, jesu to ruski samojedi, ali taj ruski samojed je trebao da ima i da je ljut, znači da se vidi ono što je pisalo, da se to vidi na slici. I eto, mislim da sam uspela, veoma su pozitivne kritike. Moram da kažem da čak šta, imamo jednu skrivenu poruku
koju neću otkriti. Svako ko bude čitao, ako bude pronašao, pronašao je, ako ne, dok ne pronađe, nek čita ponovo. Zanimljivo, ali s obzirom da sam rekao na početku da ne izostavimo, slikovnica je prevedena na više svetskih jezika. Jeste, na ruski i na engleski, ali sad će biti i na kineskom. I tu nije kraj? Nije. Šta se priprema? Pa, bilo se pripremalo nešto na francuskom, ali mi on reče da za sad to neće biti ostvareno, ali ne znam trenutno šta bi još moglo da bude. Znači, likovne kolonije Dani Miloša Milojevića doprinose kreativnim sadržajima, stvarima. Naravno, naravno. I da bude ovo, iako smo htjeli da predstavimo knjigu, da predstavimo i sve naše aktivnosti i rad ovdje u Crnoj Bari i da kažemo za sve one koji nas gledaju i prate, ukoliko su iz drugih sfera, sličnih, srodnih, da nam se jave. Tako je. Da uputimo još neku poruku za kraj. Pa, trebalo bi recimo, malo pre je gospodin Pramilan rekao jednu jako lepu stvar, da svi mi nosimo u sebi to srpstvo i da neki nisu svesni toga, ali da trebaju da ga pronađu i da idu tim putem. Ukoliko pronađete nas na internetu, tu smo najdostupniji. Ukoliko nam ne obrišu kao što čine neke naloge i sve vas pratioce, mi krenemo iz početka. Ukoliko nas pronađete u Crnoj Bari, rodnom mestu Miloša Milojevića, upravo to, Tanja, na ti sam odavno prešao. Naravno, pa mi smo saradnici. Su našli, kroz nas. Da. Zato dođite u dane Miloša Milojevića, Divanđana do Petrovdana, ovde u Crnu Baru, budite nam dragi gosti da zajedno slikamo, da se družimo, da se zapevamo. Družimo. Ovde su tako divni ljudi. Ja dolazim samo zato što osjećam tu toplotu. I nama toplotu, kao... tu, izvinjava se, toplinu. A imamo toplote, osjeća se leto, ako ništa ti si nam donela. Preći ćemo na intervju, jel tako, iz Crne Gore, Tanja je neumorno jurila iz Crne Gore sa odmora da stigne da, na dane. Da, stigne. Dakle, zato što ako... mi je jako bitan taj skup, ja volim, ja tragam za tom istorijom srpskom i svakodnevno se trudim da saznam nešto novo, a uvek na tom skupu čujem jako lepih i jako novih stvari. Pričat ćemo na tu temu u otvorenom razgovoru na našem YouTube kanalu. Ovo je bilo predstavljanje slikovnice Pobuna autora doktora profesora Zorana Miloševića i ilustratora koga ste imali prilike da čujete, Tatjane Tanje Karabašević. Hvala vam za pažnju, ostanite sa nama, svim posjetiocima koji su ovdje pratili, želimo da se ugodno osjećamo i da evo ovaj pa sada već treći dan dana Miloša Milojevića polako privodimo kraju. Hvala vam za pažnju.